Bog i dobar dan, dragi gledoci narodi Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je advokat Čedomira Kukanovića, gospodin Jovan Rajić. Pomoz Bog, gospodine Rajiću. Bog vam pomogao, hvala na pozivu. Gospodine Rajiću, razlog zašto sam vas pozvao jeste da vaš klijent otprilike ima sličnu sudbinu koju sam ja baš u ovo vreme prošle godine, ovog datuma proživljavao. To ja zovem neka vrsta Kafka procesa, kad vi uđete u neki sudski proces, završite u zatvoru i ne znate kad će se završiti, ni šta vam se dešava. Pa šta se to dešava? Ajde, ja sam bio običan građanin, ali kad jedan advokat, to dobar, poznati, kvalitetan advokat, kao što je gospodin Kokanović, završi u zatvoru, a da kao Kafka u poznatoj knjizi Proces ne zna ni šta mu se dešava, ni kad će biti završen taj proces, ni da li će se ikad i završiti nekim ishodom. Da, ovo je dobra paralela zato što otprilike tada kada ste vi pritvoreni i kada ste vi bili u zatvoru, kao što kažete, upravo i kolega Kokanović i ja i još neke kolege smo upozoravali javnost i tada i nakon nekih hapšenja i nakon toga i pre toga da je vrlo blizu trenutak kada to može da se desi bilo kome. Što vi kažete i što običan narod, odnosno narod koji nije iz ove, ajde da kažem, advokatske branše, razmišlja i pita i logično pita, jeste kako je moguće da smo došli do toga da sada i advokati budu zatvarani pod ovim sumnjivim okolnostima, e pa upravo zbog toga što u vreme kada ste vi zatvoreni, kada je gospodin Brkić bio zatvoren i kada su i pre i kažem i nakon toga bila neka hapšenja pod dosta čudnim okolnostima i evo sada imamo i gospodin Antić iz Vojnog sindikata. Dakle, nažalost, dovoljan broj ljudi i ta kritična masa, što se kaže u javnosti, nije dizala glas i nije videla ništa preterano sporno u tome. E, onda smo sada došli do ove faze u kojoj se sada nalazimo, a to je da advokati, uključujući i poznate advokate kakav gospodin Kokanović svakako jeste, mogu da budu lišeni slobode u ovako dugom vremenskom periodu, a da to opet ne izaziva neko preterano veliko čuđenje, niti reakciju javnosti, ništa preterano mnogo više ili manje u odnosu na to kada ste i vi svojevremeno bili lišeni slobode. To govori o dve stvari. Jedna je da smo mi kao društvo potpuno otupeli i da nemamo taj, nažalost, više ubijanje u nama taj osjećaj da reagujemo na neku nepravdu ako se ne tiče nas direktno, i to je veliki problem, a sa druge strane mnogo veći problem je što je to ohrabrilo one koji o nama svima odlučuju da mogu da rade ovakve stvari bez da razmišljaju o tome kakve će posledice biti po njih. I onda sada već ulazimo tu, sa tim ulazimo u jednu opasnu zonu i ozbiljno se približavamo jednom stanju opšteg bezakonja u kome obični ljudi stradaju. Sad, prvo da vas pitam kako je sa zdravljem gospodin Kokanović, pošto on je završio i u bolnici za vreme zatvora, a onda i šta se, da uputite malo i šta se to uopšte njemu konkretno desilo, pa da se nalazi u takvom položaju u kakvom se nalazi. Pa ajde, prvo ovo pitanje oko zdravlja koje ste postavili, koje i jeste najvažnije. Prvo da kažem da kolega Kokanović ima jedan hroničan reumatski problem, dakle, koji je vrlo ozbiljan i koji traje već dugi niz godina i više decenija zapravo, dakle, koji zahteva prosto jednu terapiju koju on uzima na Reumatološkom institutu u Beogradu na svakih 10 nedelja. Dakle, njegov problem zdravstveni nije takav da on može da ga reši tabletama, lekovima, već je neophodno da on jedan čitav dan provede na institutu kako bi dobio tu terapiju i to takođe podrazumeva jedan dan prethodno pripreme za terapiju i jedan dan nakon faktički oporavka. Dakle, jedna kompleksna terapija koja zahteva najmanje taj jedan dan prisustvo na institutu. Od prvog dana kada je gospodin Kokanović pritvoren, a evo
danas u ponoć će biti zapravo 60 dana od kada je njemu određeno zadržavanje. Dakle, pravni tim njegov, odnosno njegova odbrana, odnosno kolega Ninić i ja, smo dakle uložili i pred tužilaštvom, a onda i pred sudijom koji je odlučivao pritvoru, sudijom za prethodni postupak. Dakle, priložili smo tu dokumentaciju i skrenuli pažnju na neophodnost toga da on u tim razmacima, kako je propisano i kako već godinama čini, prima terapiju. Nešto što je osnovno što ćete da uradite za svakog pritvorenika, bez obzira na delo koje je učinio, bez obzira da li je tu sa razlogom ili ne, i ono što morate da uradite, ne samo po konvencijama evropskim, po domaćim propisima i kako god hoćete, nego ako ljudski razmišljate, jeste da ćete mu obezbediti tretman u pritvoru da ima onakav kakav treba zdravstveni tretman. Dakle, to njemu nije omogućeno. Dakle, ja moram da kažem da je kolega Kokanović prvu terapiju ovakvu primio prošlog petka na dan kada je tužilaštvo odlučilo da traži produženje pritvora na još neodređeno vreme, dakle do, faktički to će verovatno biti do okončanja postupka protiv njega. To je ovaj zdravstveni deo koji samo govori o tretmanu koji jedan advokat ima od strane svojih kolega i to govori i o ovom prvom pitanju koje ste mi postavili, šta mogu da očekuju obični građani, ništa dobro, nažalost. To je ovaj zdravstveni deo. A sada da probam vašim gledalcima da približim ovu problematiku i pokušat ću da skratim maksimalno zato što je ta priča dugo traje, vrlo je kompleksna i vrlo je složena. Čedomir Kokanović je neko ko dolazi iz sveta korporativne advokature. Dakle, neko ko se dugo godina bavio i bavi se, da kažem u jednom širem smislu, privrednim pravom, dakle koji u suštini nema nikakvih ni materijalnih, niti bilo kojih drugih problema, niti poriva da se bavi nekim stvarima koji su, da kažem, od opšteg interesa i koje njemu u životu ne trebaju. Međutim, Čedomir Kokanović je neko ko sve ove godine, koliko ga ja poznajem, se zaista trudi da uvek bude na pravoj strani kada je u pitanju zaštita prava običnih ljudi, kada je u pitanju zaštita prava kolega advokata koji su šikanirani ili od strane komore, ili od strane nekih rukovodećih struktura, ili od strane režima, kako god. Dakle, neko ko se uvek trudio da jedan deo, i to značajan deo svog slobodnog vremena, posveti tom, da kažem, pro bono radu i ljudima kojima je neophodna pomoć pravne prirode. Tako smo se mi upoznali i tako sve ove godine se i družimo, da kažem, i funkcionišemo i prosto na taj način smo uspostavili kontakt i održavamo ga sve ove godine. Setit ćete se kada je bio i kada su bila ova hapšenja o kojima ste vi govorili, i vas i gospodina Brkića, i neka druga hapšenja, Čeda Kokanović je neko ko je jedan od retkih ljudi bio ko je o tome govorio. Kada su tužiteljke svojevremeno bile šikanirane u Višem javnom tužilaštvu, Čeda Kokanović je bio jedan od organizatora protesta. Iako tužilaštvo i advokatura nisu na istim talasnim dužinama, iako su tradicionalno na suprotnim stranama, dakle kao neko ko ima osjećaj za pravo i pravdu, on je prosto bio sa te strane i bio je neko ko je osetio potrebu da progovori zato što je zakon prekršen i zato što su te žene bile šikanirane od strane svog šefa. E isto tako, Čedomir Kokanović se bavio advokatskim komorama. Dakle, Advokatska komora Beograda, Advokatska komora Srbije i u ovom slučaju, što se po njega pokazalo kao pogubno, Advokatska komora Vojvodine. Dakle, predsednik Advokatske komore Vojvodine, gospodin Vladimir Beljanski, je protiv Čede Kokanovića podneo nebrojano mnogo privatnih tužbi, dakle krivične tužbe, parnične tužbe, disciplinski postupci. On je faktički bio u Novom Sadu bar dva puta nedeljno u prethodne tri godine.
sve to počelo kada je kolega Kokanović počeo da se bavi poslovanjem Advokatske komore Vojvodine i kada je počeo da razotkriva potencijalno problematične korupcionaške afere u okviru Advokatske komore Vojvodine i kada je krenuo da ruši taj elitistički mit o dinastijama advokatskim koje vladaju Advokatskom komorom Vojvodine prethodnih decenija. Dakle, ta jedna okoštala struktura koja je uzurpirala Advokatsku komoru, kao što je, možemo povući paralelu sa izvršnom vlašću u Srbiji, dakle, koja ne dozvoljava bilo kakvo kritičko mišljenje, ne dozvoljava preispitivanje svog rada i svog funkcionisanja, urotila se protiv gospodina Kokanovića i, nažalost, na kraju ga je to koštalo, da kažem, slobode u ovom postupku. Dakle, nebrojano veliki broj privatnih, krivičnih i parničnih tužbi koje su podnete, koje su ga iznurivale, a koje su bez stvarnog efekta, to je vrlo bitno reći, bez stvarnog efekta i bez ikakvog uspeha od svih tih silnih tužbi, on ima jednu, čini mi se, krivičnu presudu protiv njega za uvredu. I to je sve što je on na sudu izgubio od svih tih silnih postupaka. E, kada to više nije bilo učinkovito i kada je to prestalo da bude učinkovito, e, onda je u čitavu operaciju uključeno čitav pravosudni sistem, dakle, uključeno je tužilaštvo u Novom Sadu, uključen je sud i zato imamo ovakve nezakonite odluke, a možemo i o detaljima ako bude. Ajde konkretno, ono što sam ja čitao, gospodinu Kokanoviću se spočitava da je neku nalepnicu zapaljivog automobila postavio na Viber grupi sa nekom porukom idemo dalje i da je neku pesmu pobune protiv Dahije napisao aludirajući na Beljanskog. E sad mene zanima, ajde ta nalepnica, mogu i nešto da razumem da je zapaljivi automobil pa da neko. Ali otkad je to pesma pobuna protiv Dahije u Srbiji toliko opasna pa da neko može zbog toga da završi u zatvoru? Dakle, on je u dužem vremenskom periodu, nisu to jedine stvari. Dakle, on je u dužem vremenskom periodu kačio različite šaljive fotomontaže, prekrajao je različite stikere, slike iz filmova, ne znam, maratonci trče počasni krug, ko to tamo peva, Koraksove karikature je prepravljao, parafraze različite je pravio. Dakle, u jednom satiričnom tonu se, da kažem, obraćao, ne direktno, pazite, to ću posle objasniti zašto je bitno, ne direktno predstavnicima komore, ali govorio je o njima i kritikovao njihov rad na jedan, dakle, satiričan način. Mi možemo da diskutujemo o tome da li je to ukusno nekome, da li nije, da li je neko ljubitelj crnog humora, da li nije, da li je pretero, da li nije, ali naši ukusi i naše razmišljanje o tome ne treba da budu tema krivičnog postupka. Mi o tome možemo da debatujemo. Dakle, on je uhapšen onog trenutka kada je objavio, dakle, ovaj stiker koji ste vi pomenuli, dakle, gde je automobil gospodina Beljanskog u plamenu i... Dakle, tog trenutka on je u Beogradu lišen slobode, dakle, došla je policija iz Novog Sada, njega je uhapsila, odvezla u Novi Sad i njemu se na teret stavljaju dva krivična dela. Jedno je krivično delo proganjanja, a drugo je krivično delo ugrožavanja sigurnosti. Čedomir Kokanović nije negirao da je on napravio ovaj stiker, da je on napravio ovu pesmu, on je to i objavio naravno na svom profilu, nije i negirao da je profil njegov, niti bilo šta slično. Međutim, ono što je zanimljivo i što s druge strane ni Beljanski nije negirao, to je da se njemu Čedomir Kokanović nikada nije obratio lično. Dakle, nikada mu nije napisao poruku, nikada mu nije pretio, nikada nije bio deo ni jedne Viber grupe u kojoj je bio Beljanski, nikada mu nije poslao direktnu poruku, pozvao ga, prišao mu fizički, osim kada su se posle ili pre neke skupštine Advokatske komore upoznali i kada su razmenili
mišljenja, što i po samom Beljanskom nije bilo ništa niti uvredljivo, niti preteće, niti napadno, niti bilo šta. Dakle, vrlo bitna stvar, iz pravne perspektive, nikakvog ličnog kontakta između njih dvojice nije bilo i nikakvog ličnog obraćanja kolege Kokanovića Beljanskog. O čemu se ovde zapravo radi? Dakle, samo krivično delo proganjanja uvedeno je kao zamena za verbalni delikt, da bi oni koji su u vlasti ili koji su bliski vlasti mogli da se obračunavaju sa političkim neistomišljenicima. Ja ću vam reći da meni to nije u praksi jedini slučaj za krivično delo proganjanja koje imam. Dakle, to postaje modus operandi ove vlasti. Dakle, oni na taj način sada pokušavaju da ućutkaju one koji ne misle isto što i oni, i ovo im pruža tu mogućnost da se naročito preko Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, dakle ovde je sada slučaj Novog Sada, ali je tu vrlo bitna stavka Beograd, jer je Beljanski podneo jednu od svojih krivičnih prijava Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, Odeljenje za visokotehnološki kriminal. Dakle, tu je to usko grlo i tu je taj kanal gde se slivaju te tužbe protiv političkih neistomišljenika i odatle se dalje po potrebi distribuiraju, da li ostaju tu u Višem tužilaštvu u Beogradu ili idu po lokalu, kako će to lakše, da kažem, da bude procesuirano na određenim mestima i da taj obračun prođe glatko i lakše. Dakle, od toga zavisi gde će se to dalje distribuirati. E, to se desilo i kolegi Kokanoviću. Dakle, on je, kao što ste rekli u uvodu, zbog jednog stikera i zbog jedne pesme koji predstavljaju, da kažem, parodiju na postojeću pesmu i jedan, da kažem, satirični osvrt na situaciju u advokatskoj komori. On je zbog toga, evo, sada već ulazi u treći mesec pritvora. Samo nešto, ja sam sad malo iznenađen. Ja, čitajući vesti, ja sam razumeo da su oni članovi iste Viber grupe i da je to bio neki razgovor, dijalog između njih. Drugim rečima, vi hoćete da kažete da je gospodin Kokanović na Viber grupi, da nije Beljanski ni ubi član, ni učestvovao, postavio nešto, da nije ni čak apostrofirao Vladimira kao Vladimira, nego je samo ista marka koja je zapaljena njemu 4. marta, januara, i on je tako prepoznao da je ugrožen. Prvo, kako je mogao da prepozna ako nije član grupe, na koji način? Zar ne postoji to ono, otprilike privatni su to razgovore, otkud šta sad nas dvojice možemo, izvinite, privatno van ovog intervjua da pričamo o trećoj osobi, i ako nas neko tako reći presluškuje, da li to znači da možemo biti u zatvoru zato što pričamo o trećoj osobi, a ta treća osoba nije tu prisutna? To su, vi ste dobro razumeli ovaj deo, dakle oni nisu deo ni jedne iste Viber grupe. Beljanski je za ovo saznao od nekih svojih kolega, članova advokatske komore Vojvodine, njemu lojalnih ljudi, dakle koji su faktički njega obavestili o ome što je Čedomir Kokanović okačio. Taj automobil, ne mogu sada da pričam previše o detaljima, imajući u vidu da je postupak faktički u toku. Taj automobil čiji je stiker okačen, odnosno koji se nalazi na tom stikeru, jeste automobil Beljanskog, i ovaj automobil koji je kasnije, dakle, stiker napravljen i okačen, jeste automobil koji je koristio Beljanski. Ali, dakle, ovde nema nikakve pretnje. Vi možete da kažete neukusno je da vi likujete što se nešto desilo. Nema problema, neukusno je. Ali ne možete da procesuirate u krivičnom postupku nekoga zbog toga. Dakle, to je potpuno van pameti. Mene čudi i prosto ne mogu da verujem, i nisam mogao da verujem, da tužilaštvo kao prvo predloži pritvor za ovo krivično delo, a da onda sud odredi pritvor. Da stvar bude gora, odnosno gora po Čedomira Kokanovića i gora po čitav pravosudni sistem u ovoj zemlji. Ljudi koji su upalili automobil gospodina Beljanskog su uhvaćeni, oni su procesuirani i oni su, koliko ja imam informaciju, u prvostepenom postupku osuđeni za to.
Izvinite, nemaju nikakve veze sa Kokanovićem, ti ljudi. Da nemaju, naravno da nemaju, to su dva lica, ja ne znam čak ni da li su iz Srbije. Dakle, ti ljudi apsolutno nikakve veze nemaju, ništa u postupku ne ukazuje na učešće gospodina Kokanovića, ako to nekome je uopšte palo na pamet, da jedan advokat beogradski ugledni ima bilo kakve veze sa takvim stvarima. Dakle, taj postupak koji se odvojeno vodi i koji treba da se vodi, naravno da treba da se uhvate odgovorni za to, pa niko normalan ne misli da to treba da prođe nekažnjeno, po Bogu. Ali, dakle, taj postupak ima svoj sada već i epilog i ima odgovorna lica. Dakle, vi ste u jednom trenutku ovog postupka koji se vodi protiv Čedomira mogli da kažete, dobro, hajde da vidimo, ima tu mogućnosti, možda je nešto ovamo povezano s ovim postupkom. Običan čovek kad to sluša rekao bi, pa hajde, nije to tako čista situacija, iako to pravno gledano nema utemeljenje. Ali sada, nakon svega što se desilo, nakon što je taj postupak dobio epilog, da držite čoveka u pritvoru, da on, pazite sad, da ne bi ponovio delo 60 dana, koje delo da ponovi? Da ponovo napiše pesmicu, da ponovo napravi stiker, je li to delo zbog koga držite čoveka u pritvoru? Ja se bojim da mi ozbiljno prilazimo nekim sistemima od kojih sam smatrao da smo se davno, pravnih sistema od kojih sam smatrao da smo se davno odmakli, ali bojim se da na osnovu ovoga što sada vidim, mislim da nismo. Izvinite, nekad je bilo ipak blaže, bilo je jasno, konkretno šta je u pitanju ovde. Evo, mogu sad, na primjer, vi ste Partizanovac, ja Zvezdaš, ja nešto kažem, dajem primjer, kažem, eto, dobro je što tuku navijače Partizana i onda da me neki navijač Partizana posle toga tuži, sam rekao to da je dobro, jer se osjeća ugroženo. U kom pravcu idemo, to je gore nego u staljinizmu, ovo što je. Pa mislim, ne morate da idete dalje, pogledajte zbog čega ste vi bili pritvoreni. Dobro, ali neko će reći, ajde, bilo je ispred predsedništva, ispred, ajde, predsedništva, nazovimo, ima političku neko, ako političko smerenje, ali ovo nema, ovo je običan život, govorimo o tome, ja sam sad stvarno, pripremajući se za ovaj intervju, ja sam mislio da postoji taj lični kontakt, lično, neka lična svađa. Ovo je sad, neko se prepoznao, pa misli, a sve je postoji proces, sve je završeno, pa to je ono kao u šerijetskom pravu kad osude ženu zato što je on sanjao kako ga žena vara. Mi u tom pravcu idemo. Dakle, ja nemam nikakvu dilemu. Dakle, ovo zahteva jedan koordinirani rad. Ovo zahteva koordinirani rad. Vi možete da imate jednu osobu u jednoj instituciji koja je u zabludi. I ona može da procesuira određeni predmet i da traži određenu kaznu. Ajde, ako govorimo na nivou tužilaštva i suda, jer smo sada na tom terenu, i tužilaštvo može da traži šta hoće. Ali će neki sudija valjda tamo reći, čekaj, ovo nije normalno, ovo ne može ovako, ovo prosto nije za pritvor. A onda i ako taj drugi pogreši, ako je taj sudija pogrešio, postoji neko KV veće koje će reći u žalbenom postupku, ljudi, pa šta ste ovo uradili? Ti tužioče, ti sudio koji si ovo odobrio, šta je ovo? Ovo nema veze sa pravom. Dakle, ovo je jedna koordinirana akcija novosadskog pravosuđa, dakle, govorimo o osnovnom tužilaštvu i osnovnom sudu u Novom Sadu, koje ima nameru da kolegu Kokanovića disciplinuje, da kada on, i oni znaju da će on izaći, i oni znaju da će on izaći, da ovo nema veze, da on nema P od prava, ali oni računaju da će ga ovim ućutkati, da kada on izađe, prestane da čačka po tome po čemu je čačkao, da ne bude toliko radoznao, da njega ne treba da interesuje situacija u Novom Sadu, šta njega interesuje, šta se dešava u Komori Novosadskoj, neka bude u Beogradu, neka uživa, neka gleda svoja posla. Ne mora on time da se bavi. Još jednu stvar ću samo reći kad govorim o tužilaštvu. Mene jako interesuje i pratit ću vrlo intenzivno kako će pojedini učesnici u ovom postupku nastaviti svoju karijeru u pravosuđu. Odnosno, da li će zbog ovoga
kako su sudili, kako su postupali u ovom postupku protiv kolege Kokanovića napredovati u svojoj karijeri ili će možda stagnirati ili će, ne želim da prejudiciram, ali bit će vrlo zanimljivo pratiti da li će neki biti nagrađeni zbog ovoga što rade i zbog ovoga kako postupaju. Još jednu stvar samo da kažem, vrlo bitnu. Dakle, gospodin Beljanski je, ja se toga sećam, bio vrlo opoziciono nastrojen i vrlo je bio, kako bih rekao, zaštitnički orijentisan i prema advokatima i prema SNAF-u i prema problemima koje izvršna vlast faktički pravi i advokaturi i profesiji. Onda je jednog dana osvanula slika koju sada možete da nađete kada biste ukucali na Google, verujem da to izbaci u prve tri informacije, njega sa gospodinom Milošem Vučevićem, sadašnjim predsjednikom Srpske napredne stranke i kandidatom, koliko čujem, za premijera. E, od tog trenutka prestaje njegova opoziciona delatnost, a kreću problemi za kolegu Kokanovića, koji počinje da otkriva koja javna preduzeća zastupa kancelarija gospodina Beljanskog, u kom periodu, po kojim cenama, odnosno tarifi, šta se tu dešava, počinje da traži ugovore, počinje da kopa, e tada kreću njegovi problemi ove vrste. Dakle, ja to vrlo dovodim u vezu i vrlo sam sklon da poverujem da je izvršna vlast umešala prste u ovakvo suđenje Čedomiru Kokanoviću i tretman kakav on ima od strane tužilaštva i suda prethodna dva meseca. Sad, u kom pravcu ide? Čedomir je još u bolnici ili je u zatvoru vraćen? I u kom pravcu će ići, kako, kad počinje to prvo suđenje? Kad možemo da očekuje, kad može da gospodin Kokanović očekuje da se opet razmatra o njegovom mogućem puštanju na slobodi? Vidite, ovo su pritvorski predmeti, ovo je do sada trebalo da bude završeno i moglo da bude završeno. Dakle, da je tužilaštvo radilo onako kako je trebalo, da je ubrzalo postupak, imajući u vidu da je pritvorski predmet, a obzirom na to koliko je razvučen čitav dokazni postupak, dakle, ovo je sve moglo mnogo brže da bude urađeno. Njemu je sada produžen pritvor, mi još uvek nismo primili rešenje, zvanično, od tog trenutka kada primimo rešenje, mi možemo da se žalimo na tu odluku, ali ta žalba dalje prolongira početak postupka. Dakle, mi ćemo doneti odluku kao pravni tim i uz konsultacije i sa Čedomirom i sa njegovom suprugom, dakle, da li ćemo ići na žalbu ili ćemo tražiti brzi početak suđenja, zato što mi smatramo da ovo sve mora brzo da se završi, zato što je čovek lišen slobode, dakle, na pravdi Boga sedi u klisi i što se pre taj postupak završi, mi smo sigurni da će on pre biti na slobodi. Tako da, ukoliko ne uložimo žalbu na to rešenje, kažem ukoliko, jer još uvek odluku nismo o tome doneli, mi ćemo tražiti brz početak suđenja, dakle, svedoci su uglavnom saslušani, nema tu šta mnogo da se dalje priča i da se dalje veća, mada ja mogu očekivati obstrukcije i sa strane oštećenog u postupku, odnosno gospodina Beljanskog, i sa strane onih koji postupak vode, jer su do sada pokazali da obstruiraju postupak. Ja čvrsto verujem da je njima u interesu i da je njihova namera da kolegu Kokanovića što duže drže u pritvoru, koliko god je to moguće, da bi ga naučili pameti, jer je to od početka način na koji se oni ponašaju, a sa druge strane, dakle, ukoliko uložimo žalbu, čeka se odluka po toj žalbi i on bi u toj situaciji teoretski mogao da bude pušten, da se brani sa slobode, a onda suđenje, obzirom da je optužnica podignuta, onda suđenje ide svojim tokom. Ako mi dozvolite, nevezano za postupak, još jednu stvar koju moram zaista da apostrofiram i koja mi onako ostavlja jako gorak ukus u ustima, jeste ponašanje advokatskih komora. Advokatske komore Beograda i advokatske komore Srbije. Dakle, Čedomir Kokanović je član tih komora, aktivno je učestvovao na svoj način, onako kako je on smatrao da treba
i onako kako je mislio da treba da se bori, dakle za to da te komore imaju svoju svrhu, svoju ulogu i da pomažu advokatima i da budu u interesu advokata. Nije sa svima imao uvek dobar kontakt i nije uvek sa svima imao dobar odnos. Dosta se svađao, ali mislim da su svi oni sa kojima se svađao bili svesni toga da on to radi, kaže, možda na pogrešan način, ali da radi kako bi unapredio rad te komore i kako bi advokati koji su članovi te komore bili zaštićeni. Sraman je odnos tih komora prema kolegi Kokanoviću. Sramno je da komore ćute na ovakav progon koji nad njim sprovodi novosadska inkvizicija. Sramno je da nema nikakve zvanične reakcije, nikakvog protesta koji komora organizuje, nikakve konkretne aktivnosti osim toga da su ga suspendovali iz članstva u Advokatskoj komori Beograda, što su do duše morali da urade po zakonu onog trenutka kada je njemu određen pritvor. Ali zanimljivo mi je to da im je trebalo 3 dana da se sastanu i da donesu odluku da ga suspenduju, a da evo treba im skoro, ušli smo u 3. mesec, da im treba da urade nešto konkretno i da ga podrže. Dakle, komora je za mene ovim postala jedna institucija kojoj mi plaćamo članarinu, punimo joj budžet i ništa ne možemo da očekujemo od nje, dakle nikakvu zaštitu, nikakvu koordinisanu aktivnost, ako je bilo ko od naših kolega izložen progonu, danas je to Kokanović, sutra ću biti ja, preksutra će biti Ninić, a doći će vreme kada će biti i oni. Ali tada, što kaže, da parafraziram onu izreku, tada neće imati ko da se buni, nažalost. Da, evo ja samo kao paralelu da kažem da ipak moje udruženje novinar Srbije bilo na visini esnarskog zadatka. Od prvog dana su me podržali, odnosno poslali su svog advokata da me brani. Tako da ja bih volio da stvarno advokatska komora se tako ponaša prema svojim članovima, kao što je moje udruženje prema meni kao novinar. Mene zanima za kraj samo da li ste obavestili međunarodnu javnost, stručnu javnost, pa što da ne i Savet Evrope ili nekog tako, jer znam da je Komisija Saveta Evrope bila kad sam ja u pitanju u zatvoru, pa me podsjetila zbog mog slučaja da čisto i međunarodna stručna pre svega javnost sazna čemu se radi, šta se dešava to u zemlji Srbiji. Ja sam, ako mi verujete, evo danas, tokom dana, završio pismo koje nameravamo da pošaljemo na nekih 10 adresa upravo međunarodnih. Znate šta, za mene je poraz lični, profesionalni i kao državljanina ove zemlje, kada za ovakve stvari mi moramo da se obraćamo međunarodnim institucijama i međunarodnoj zajednici. I to je zaista bio naš dogovor i naša saglasnost i našeg tima odbrane i porodice Čedomira Kokanovića, da ćemo mi sve učiniti da pred našim institucijama, znajući kakve su, nismo mi imali iluzije u tom smislu, da ovo ipak nije nešto što treba da se rešava zaista na međunarodnom nivou. Ne možemo sve da rešimo na međunarodnom nivou. Međutim, situacija je došla dotle da, nažalost, moramo da se upustimo i u tu avanturu i, kažem, odredili smo nekih 10 adresa na koja će tokom sutrašnjeg dana i preko sutra biti poslata pisma upravo sa činjeničnim opisom i svime što se dešava. To su i neka međunarodna udruženja advokata, to je između ostalog i Savet Evrope koji ste pomenuli, to su još neke međunarodne institucije i organizacije koje se bave zaštitom ljudskih prava. Dakle, sada je ovo, moram tako da kažem, ovo je totalni rat. Koristimo sva sredstva pravna, naravno, koja su nam na raspolaganju, i ako ne možemo da dobijemo već pravdu i pravično suđenje, koje ne možemo da dobijemo očigledno
ovde u ovoj zemlji. Mi ćemo koristiti sva sredstva da se barem čuje ono što se ovde radi i što se sprovodi prema kolegi Kukanoviću, a to je daleko od prava. Gospodine Rajče, niste mi odgovorili gde je tačno sad Čedomir. Čedomir je u Klisi, dakle nije u bolnici, on je nakon što mu je pozlilo bio hospitalizovan jedan dan, drugi dan je bio u Beogradu na reumatološkom institutu, primio je tu terapiju, ali odmah su ga istog dana vratili, dakle, u pritvor. On se nalazi u pritvoru u sobi sa još 9 ljudi, dakle njih je 10 u jednoj ćeliji. 10. To je da. Veliko u ćeliji da. U Beogradu, ipak bili su bolje uslovi. Njih je 10, da, u jednoj ćeliji. Moram da kažem da se on, bitna je stvar, zaista. Čedomir je inače jedan skroman čovek koji nema nekih ni zamerki ni reklamacija, dakle tretman prema njemu od strane osoblja u zatvoru, od strane, da kažem, ajde, cimera i od strane svih ostalih je maksimalno korektan. Sa te strane zaista nema nikakvih niti problema, niti reklamacija. Ja sam siguran, i poznavajući njega i njegove navike i njegove potrebe, da će on ovo izdržati, da će iz ovoga da izađe svakako jači. Ali ono što oni ne znaju, koji su sa druge strane i koji ovo pokušavaju da urade, je što ga neće na ovaj način ućutkati sve i da ga drže još 60 i još 60 dana i još 6 godina da ga drže. On je jednostavno takav čovek koji neće ućutati i neće ga na ovaj način ućutkati, a samo su, čini mi se, proizveli dodatni gnev i dodatnu želju i nas ostalih koji smo na njegovoj strani, da prosto istrajemo do kraja i da ovo izguramo na pravi način, tako da oni koji su kršili zakon na kraju odgovaraju, a da oni koji su nevini i sede u pritvoru budu na slobodi i da na kraju mogu da osete benefite onoga što su radili u javnom interesu. Više, gospodine Rajiću, hvala vam što ste dali izjavu za Srbin Info. Malo veće, ali stvarno je to takav slučaj o kome mora da se govori, jer nažalost, tako smo počeli, tako ćemo i završiti, ovo postala epidemija, tako reći, i može sutra dan svakom naših gledalca, ne dao Bog, da se desi, a ja se nadam da ćemo se sledeći put makar videti u sudnici, ali tako što će Čedomir sa slobode da se brani i da ću ja izveštavati dok se on sa slobode brani i da će na kraju, shodno našim zakonima, pravda i pravo pobediti u njegovom slučaju. Ja se vama zahvaljujem na mogućnosti da ovako izložim i detaljno i temeljno ceo slučaj i zahvaljujem se na tome što ste prepoznali značaj ovoga svega, a siguran sam da sledeći put da će vam izjavu dati Čedomir i da će moći iz svoje perspektive da objasni šta se sve ovde događalo. Hvala vam još jednom. Miša, koliko se dešava je... Ja već imam ideju da napravim i udružene ljudi koji su doživjeli i zvao bi je Kafka proces, mislim. Jer stvarno vidim da to postaje epidemija koju moramo da zaustavim. To da ljudi upadaju u neke sudske procese, a da ne znaju šta im se dešava i da prekinemo tu tradiciju da je Kafka vizionar koji je pogađao. Bolje da on ostane na nivou književnosti, a da stvarno se ide ipak nekom boljem pravcu. Hvala vam još jedan. Saglasen. Hvala. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio advokat Jovan Rajić, pravni zastupnik, inače Čedomira Kukanovića, za Narod za Srbiju ove godine Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji, pozdrav. Pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.